Evo nas, brate, na čurkama blejimo. Ja i tam se, brate. A? I to hoćeš da staviš na YouTube? Hoću stavim na YouTube. Blejan na čurkama, iskrivljeni od života. Lepo je, jednostavno, uživam. Trudimo se na nanogici, brate. Nanogici blejimo. Brate, naš koliko sati. Iskrivljeni, brate, zaista. Toliko sam dehidrirao. Ali dobro, pazi, ja sam uradio 3 treninga, da se razumemo. 3 treninga sam uradio. Preko 300 i nešto slekova sam uradio. Mislim da to nije malo i mislim da čovjek može malo da se opusti. Pusti neku muziku da ide u pozadini, bukvalno. Ali sad nemoj preglasno. Pusti neki trans. Ja mislim da je trans dobra stvar za... Ovo je sad neki jutarnji početak, ovaj klip će da uploadamo sad. Čim se završi, stavit će se samo thumbnail. Tamara, namešti mi thumbnail za vlog već, da bude gotov. Dobar thumbnail mi treba. Tako da, brate, eto ti, blejica. Tu je i Tamara. Vidite kako je slatka. Jedna jedina neponoviva. Neponoviva, jel se tako kaže? Pa može se reći. Može. Odlučio sam i rešio sam u kontinuitetu da snimam klip po danu i da za godinu dana skupim 100.000 subscribera. Želim to da uradim. Snimat ću, brate, klip po jednom danu, da se razumemo, i, brate, pored snimanja tog klipa, možda snimim i 2, vidjet ćemo dnevno. Radit ću live-ove, tako da mislim da ću biti dobar što se tiče jedne i druge strane. Na live-u ću budem jak, kao što sam jak, brate, na vlogu, zato što znaš koliko mi je ljudi rekao da bi želelo da još više ovih vlogova, ja sam onda morao, brate, da krenem da se zabavim s tim, vidite koliko sati, u 4:27 ja, brate, pričam o tome, tako da, vidite, ako se nešto muči ili imate problema s nečim, ako ste u slučaju mlađi još od mene, pitajte u čatu, ja ću pokušati da vam pomognem na neka životna pitanja. Ako imate, ja možda i mogu da vam rešim, da vam dam dobar savjet i da vas uputim na pravi put. Mislim da imam te kapacitete. Mislim da imam, brate, da imam neke loše navike kao i svi mi, ali zato što niko nije bezgrešan. Ne postoji čovjek koji je bezgrešan. Svi mi grešimo. Tako da, nebitno, u ovom smislu ja ne mislim da sam pogrešio, ja mislim da sam uradio pravu stvar. Brate, ko Tyson, brate, na čurkama, eto, tako se osjećam u razeru, toliko alfa, toliko Tamara. Tamarice! Idi bre. Tamarice moja! Mnogo me ljudi danas na live-u pitalo mišljenje o Vasi Bogočeviću. Mišljenje o Vasi Bogočeviću mi je, brate, da je to jedan lud lik na pozitivan način, da je to jedan brat i da je to jedan neko ko će da ti kaže onako kako jeste u facu, baš svidelo se tebi to ili ne, to je takav lik, ja njega tako doživljavam. Mislim da je on to zaslužio svojim dokazivanjem, brate, mnogo puta je on to radio, dokazao i zato i zaslužuje generalno poštovanje i bilo kakav vid, znaš, kenjanja njemu, brate, ja ne bi priuštio, zato što dečko je zaista, eto, baš od A do Š, kao što sam ja opisao, to je ono što ja mislim o njemu, pošto to pitanje se spominje, mnogo puta mi je to pitano i onda ajde da snimim, brate, da imam kao frequently asked questions, kao, razumeš, nešto što se često postavlja od strane publike. Pitali ste mišljenje o Bagi Prasetu, pa o uspešnim veprovima, to su uspešni veprovi, to nisu bilo kakvi veprovi, to su, brate, uspešni veprovi, zaista, koji su jako inteligentni i imaju, brate, i sreću u životu, imaju i trude se mnogo u životu, imaju sve što mogu da požele, tako da Delići pro playeri, Delićevi pro playevi, Delić, brate, kao Delić, njegovo mišljenje, ili mišljenje o njemu, mišljenje o Deliću, da je zaista lik naš pro play, lik je pro play, klasičan pro play na trovu, slim snajpovo me, brat, na trovu, možete zamisliti,
I, brate, ja sam tu izdeverio, brate, rekao, upadaju mi ljudi na stream na Trovu, kad sam ja streamao još na Trovu, kad sam bio tamo na Eči, razumeš, pre nego što sam dobio permanent ban, kažu, Delić ti stream stavi, nisi ubio Garana, zato što Garan igra Delić, brate, ja došao kasnim, brate, s Kane, farmujem tamo 3 dana nešto, bespotrebno uzimam 5 kampova, odjednom dolazim na krabu, kasnim i da gankujem, brate, lika, zaletim se tu pod kulom, brate, da ga ubijem, ostanemo 1 HP i dođu likovi spamujem i kao, Delić te ubio, smurfuje Delić, brate. Ja rekao, brate, videli ste sami šta je onda bilo upod na taj stream, kako smo upali šmekirski, ni da se logujem, ni ništa, brate, moji ljudi upali na stream, brate, kod njega u chat i krenula drama, brate, između meni i njega samo tako, pa onda ono okačio, brate, na story, hoćeš sad 1 na 1, Bucko okačio, a, brate, najlaganiji story napravio lik, tako što je okačio, hoćeš sad 1 na 1, i znaš, nije tagovao mene, nije kao da nije mu da me pita to, ali dobro, tako mi delo. Šta mislim o Buđi? O Buđi mislim, brate, da je se opometio od kad je prestao sa dilovanjem kokaina i kreka, razumeš, metamfetamina, razumeš, dopa, to je isto valjo, brate, da valjda je to radio zajedno s Ćaletom, ja ne znam. Sad su obojica, razumeš, momci na mestu, neke podcaste, povedi me na podcast, Buđo, povedi me na podcast, da popričamo malo i ti, da mi ispostavljaš pitanje da te rešim. Tako da, eto ti, mišljenje više ne znam ni ja. To vam je, brate, jutarnji klip, bit će još jedan, brate, u toku dana. Živeli kenguri, brate, neka nam ništa ne bude prepreka u životu. I ajmo da skupimo tih zdravih 100.000 subscribera, pošto je to cilj, brate, snimanja najrazličitijih gluposti, pa i ovoga, kao, ovo nije ni glupost, ovo su neka iskrena mišljenja o nekim ljudima, razumeš? I tako da, eto, to su vaše pitanja, zato sam ja to izodgovarao, inače ja ne bi to odgovarao, iskreno nikad me to, nego, pošto vas zanima, evo, imate odgovore, tako da zahvalite mi se posle u komentaru, je baš Kengur Srb, brate, i nemojte da pričate glupe priče, jer, pazite, što se tiče narkomane, ovo je narkomančine, ali tako, bude i takih komentara, zapamtite da narkoman ne može ovako da izgleda, brate, zapamtite da ovako narkoman ne može da izgleda, brate, neko ko zloupotrebuje drogu, ne može ovako da izgleda, brate. Evo kad bi se odalje malo. Tamara, uzmi ovako, drži telefon. Zapamti da ovako, brate, još malo ka vama. To. Ovako narkoman ne može da izgleda. Tako da držite se svojih, brate, radova i radnji. Glej. Ja ti, brate, načitan. Nije da pričam gluposti, nego imam nešto, neki kaver odakle. Znaš, načitan brat vam govori. Imajte respekta, kad je neko načitan, ne mora znači da mora da ima fakultet završen. Tako da, vidi kako psa je čina, brate, ja na čurkama, brate, uf. To su ta neka pitanja koje sam vam odgovorio, sad slušamo psa i to radimo, ali i privodimo video kraju, brate. Video će da traje još minut, ajde. Nek bude 9 minuta. Ili 11, da bi bila 3 eda, brate. Skupit ćemo 3 reklame, ćemo napravimo, brate, u videu. Aj, bit će još 2 minuta, brate. Tamara, šta radiš? Ništa, evo šaljem ti tamo. 4 sekunde, brate. Šta radiš, gospođice? Ništa, posle snimam. Ili imaš nešto kažeš za ovaj današnji dan? Jeli? To je bio do jaja. Za ovaj današnji dan koji tek sad dolazi, ili imaš nešto da kažeš? Ovo će biti još bolje. Eto tako. Mogli smo da čujemo nešto. Evo izaću na terasu. Ali nek bude video ovoliko koliko je, evo, brate, jutro za jutarnju ekipu, ovu najranije što rani. Pogledajte kako lep dan se sprema. Jedva čekam, brate, da izađem 2 sata, brate, i da prošetam to. Nabola me Tamara, udarila me u glavu i to sasvim slučajno, brate, dok sam ja radio otklone i eskivaže, ona uzela, brate, i nabola me, brate. Znaš kako me nabola? Brate, otekla mi cijela ova glava, držao sam led. Ludnica. Tako da, interesantno, kako se zove, ovaj predlog što ima Pavle iz Leviatana, brate, da se tiktokeri pobiju. Evo, brate, ja hoću sa Alenom Turkovićem, brate, da uradim meč, brate, sa njim Burazeru.
ako može se bira sa Alenom Turkovićem, brate, i da on prihvati da odradimo meč javno. Brate, bare knuckle da radimo. Zato što to je jedini, brate, lik prema kome ja gajim, na primjer, rivalnost, brate, tog smisla. Ne gajim mržnju prema njemu, ne bih rekao to, brate, ni prema kome pa ni prema njemu. Ali, brate, gajim rivalnost, brate, bez obzira kakve šta je, to su neki postupci zbog kojeg bi ja iskreno nešto što je on po nekim postupcima njegovim. Ja sam analizirao, brate, i situaciju i, brate, njega bi izazvao buraz. Nikakvog Bojkovića to ne bi bio, nikakav tu ne bi bio, ni Dušan MMA, kako se zvao lik, to ne bi bilo tako. Tamara, molim te, smiri se, snimam video. Tako da, ovaj video će biti dugačak još 30 sekundi, bit će manje 11 minuta za 3 reklame, da uzimamo malo AdSense da se zarađuje, brate, zato što ovo je pošten način zarađivanja i ja smatram da treba čovjek iskoristiti priliku koja mu se nudi preko interneta, svako može da počne sa snimanjem vlogova, svako može se probije da postane poznat. Nas dvoje nema ko ne zna, brate, na celom Balkanu, tako da ja ako uradim reklamu nekome, taj zaista može da bude generalno, može bolje stoji. Toliko, prijedno. Vidjet ćemo danas da ubacimo još jedan klip, bit će Tamara aktivnija, idem sad popričam s njom, što je tako. Z.